Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas, kao što vidite, imam jako malo namirnica. Sjetila sam se jednog predivnog starinskog recepta. Ovo je bakin recept. Kifle koje se zovu putarke. Verujem da ste čuli za te kifle. Napravit ću ih danas za svoju porodicu, a i za vas. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje imam 300 ml mlijeka. Sipat ću prvo pola zbog kvasca. Dodat ću kvasac, ovdje ima 8 grama suvog, a može i svež, oko 30 grama. Malo šećera. Vrlo malo brašna i čekam kvasac par minuta. U nadušli kvasac dodat ću ostatak mlijeka. Dodat ću šećer, ukupno 3 pune kašike. Ovdje imam 70 ml ulja. Sad mogu da dodam brašno i uvek dodajem polako postepeno. I dodat ću vrlo malo soli, to je pola kašičice. Ja sam brašno pripremila 600 grama, pa ćemo da vidimo koliko će da ode, zato dodajem postepeno pomalo i hoću da mi testo bude mekano. Ovo je sasvim dovoljno brašna, znači nema potrebe više da se dodaje, samo da se lijepo zamesi. Evo kako je fino i mekano. Sad je potrebno da pokrijemo krpom, stavimo u vanglicu 20 minuta. Posle 20 minuta, nema potrebe znači dugo da se čeka, samo vrlo malo. Stavit ćemo lepo preko stola pa ćemo da podelimo testo. I da vam kažem da sam potrošila 500 grama brašna. Podelit ću testo na par loptica. Otprilike neka budu 10. Ovako. Oblikujemo lopte. I sad ćemo isto da ostavimo testo 15 minuta, da zavisi koliko je toplo u kući. Bitno je samo malo da narastu kako bi se lakše razvukle. I sad ćemo samo jednostavno malo samo da spustimo testo, da razvučemo tanko koliko može ova loptica da se razvuče i sklonimo sa strane i tako ćemo svih 10. Ovo su jedne starinske kifle. Naše babe su to pravile sa domaćom mašću i ja ću danas isto da koristim i mast i putar, da može i jedno i drugo ili margarin ko šta voli. Pedeset grama putera, 50 grama masti i sad ja ovako jednu koru sa puterom, a sljedeću sa domaću mast. Vi naravno možete da koristite samo puter ili samo mast ili margarin. Bake su radile samo sa domaću mast. I sad ćemo lijepo da stavimo ovu sljedeću, malo je raširimo preko i ja stavim mast. Drugačiji je ukus kad se to bude ispeklo, to baš daje onako ukus drugačiji. Pa ko kako voli. I sad mažem sa domaćom mašću. Probajte ovako, vidjet ćete ukus je drugačiji, pa i više su hrskave i lisnate zbog masti. I sve tako ređamo jednu preko druge.
puter pa mast do kraja. Prave one stare domaće, kako su bake pravile, i zvale su ih puterke. One su ih premazivale na mast, a zvale ih puterke. Ali eto, sad možemo da stavljamo i puter, i margarin, i mast. Pa ja stavljam pola-pola. Nekako mi ukus bude lepši. Sad ćemo ove naše putarke da sečemo na određene trougliće, da li ćete veće, manje, sve jedno. Ja volim srednje neke veličine i bitno je samo da razvučemo testo tanko. Testo je jako lepo i mekano, miriše na mast, na puter, prave domaće. Evo, to je ta debljina otprilike, ne mnogo tanko, ali ne ni debelo. Evo debljina testa. I sad možemo da sečemo na trougliće. I onda ćemo svaku četvrtinu još na pola. Evo ovako. Malo dodatno samo raširimo trouglić i ja koristim domaći džem od kajsije. Možete po želji, znači oni koji vi volite, malo sa strane i ovdje obavezno da ne iscuri džem. I ništa ne zatežemo kao krosane, već samo lagano umotamo. Džem će svakako da iscuri malo iz ovih kifli, ali eto, malo samo zatvorimo čisto da ne iscuri baš sve. Zato i stavljamo punu kašičicu da budu lepe. I sad ih ređemo u pleh. Pravimo malo razmak između njih. Sad čekamo da narastu nekih dobrih pola sata, pa onda ih pečemo. Ja ću onda da vam kažem na koliko stepeni ih pečemo. Sad kad su ovako lepo narasle, umutila sam ovdje jedno celo jaje, pa ćemo da ih pečemo na 180 stepeni 20 do 25 minuta, da dobiju lepo zlatno žutu boju. Kifle sam pekla tačno 20 minuta na 180 stepeni, dobile lepu boju i sad ništa ne pokrivamo, samo čekamo da se malo prohlade. Sad je potrebno samo malo prah šećera. Tako su divne, narasle, lisnate, a ukus poseban. Prave domaće starinske kifle. Drugačije su nego krosane. Kako su divne ove kifle, pogledajte vi samo ovu lepotu. To je tako mekano. Još uvijek su vrele. Evo ja ću sada probam, a znam da su stvarno prelepe. Još uvijek su vrele, ali ja moram. Prave domaće kifle. Ovo je stvarno nešto predivno. Ja vam predlažem da napravite za vašu porodicu i to baš sa džemom. Eto, to bi bilo za danas od vaše Aurore. Biće mi drago ukoliko budete probali ove predivne starinske putar kifle. Pišite mi u komentarima. Sve vas puno pozdravljam, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.